Mislim da ipak igranje za reprezentaciju pečat u karijeri svakog igrača. Mnogim sticajem okolnosti si dobio ti priliku da zaigraš za reprezentaciju kod Radomira Antića. Nije bilo slučajno, moja forma nije bila slučajna. Samo mislim da se u tom momentu selektor nije bavio možda dovoljno. Imao je već možda određena rješenja i nije imao potrebu da istražuje šta se dešava u Belgiji. Naravno da sam ono najbolje od sebe prezentovao na treninzima. Lučio je da samo posle jedne nedelje treninga mi da šansu da počnem utakmicu protiv Litvanije i tako je krenulo sve. Nisam više bio u godinama da sam talenat, nisam više bio u godinama da mogu da čekam određenu šansu u nedogled, ili jesam ili nisam, ispalo je da jesam i dobro, lijepo se završilo, mislim.